moet dus twee ballen. Nee, man. Nee, laat. En jij bent die neus, ik ga die karuzen doen wij. Die karuzen, ja, jij bent maar kom in de karuzen doen wij. Nee, toen ik dat al. Nee, dat is de doel, maar je vreet, nee, je bent een dino. Jebo nas. Nee, jebo nas, Maxus. Jebo nas, Maxus. Nee, maar wens, hajde. Neću više nekremu po izlazu igrati. Hvala Rule, hvala Ljubice, brat. Hvala Rule. Hvala Rule. Hajmo ljudi, znaj! Znaj, ljudi, znaj! Znaj, ljudi! Hvala! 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 Ajmo. Ajde. Idemo ljudi, hvala vam od srca. Ovo nije bilo. Ljudi, ajde, hvala vam od srca. Hvala vam od srca. Hvala. Da čim si. Česun, česun. Nemoj da biziš, isto mi prdina bara. Ti misliš mi nemamo ljudi, jel? Jel, klošaru? Jebem li vam, prežavu vam jebem. Ajmo, čekaj. Jesi spreman? Je, imam jedno jaje, samo. Je. Jedno ja ne vidim velenje u oko, ali ja. Imaš li je, dvoje jaja? Jaja. Jedno. Dvoje. Utri. Prvo jedno pa drugo. Radne, to je povrat. Razmazaja. Razmazaja. Sve pepe. Jebe ga. Ja u mene od uoči. Ne vidim. I ja se utrije po telu draba. Ajde. Ajmo udri. Je li jedno ili dvoje? Ode ime. Ne. Ne. Prvo jedno pa drugo. Pa drugo. Ja. Nije oba dvojdano. Jedno pa drugo. Tako smo rekli. Pa da se neće, da se neće ogrebavom koricom, da u takvim... Ne ogrebu se, boli na sam briga što se greba. Ogrebu te bol, vidiš, u mene ovdje počne, evo ne vidim, već suze me završi. Ajde! Udrijemo te, zemlja kres! Alo! Tuči, to! Ne bolje, pre kameru! Pa evo! To neće, ne lazi. Ma lukri, to nije to tučije! Ajde! Idi na kameru. Klošaru, ti misliš da zajebavat, jel role? Ode ja. Gdje ćeš? Ode ja sumi, odem u oči sve nutam. Odem u oči, jebo. Ja ne mene da gledam se. I ja na lijevo oko ne vidim ništa. I ja na lijevo oko ne vidim. Jebote, mi jebem te, Kloša. Rifo, jesi snimu ovu Klošara kako tuče jaja. Jesi li role? Evo Milona. U ideš u Bizana ga ključ u interesu. Pečeno će biti role. Čekaj. A, gdje ste, Miki? Evo me. Pobježe, Kloša. Ovdje go. Tare se. Gdje da te vidim? Tare se. Jo, jesi nam lijep. Jesi nam lijep. Gdje si žumančat i jaja? Kakaj to jaje bez žumančata? Gdje vidi, ode opet. Opet pobio. Eno, postaje u meni da hrči. Gdje spio Klošara? Čekajte sad, ko izgubi od dva dvojice ima da...
da se liže. Nećemo više, nema više, nema više, ne igramo, mi gotovo je. Da si pobjedi. Skini ovu sliku, da vidimo se i to i to, da ti kažem nešto, ajde. Ja, vidi ovdje mur. Ja ne vidim na oči ništa, evo. Imen je evo te pekmez, kolje me evo mati u svoju filmu. Kud je on? Te pekmez. Kud je pekmez? Od kiseljaca je Boga, nemo. Ne, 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 ovo. Pojde za oči. Sve moramo kupatilo, odatno kupatilo. Ne bih, jutro, evo to na svijetu. Jesu. Jesu ga ljudi, hvala svima, ljubim vas, brat, sve. Ko, hvala svima. Hvala ljudi. Alo, što si, gdje si bio? Išao se opravljati, idemo imi suprat. Gdje si bio? Čekaj, ima da ližete se, čekaj. Nema više, ne gramo više. Alo. Jebi ti se, frajeru, nismo, dogovor je dogovor. Ajmo mi se umiti. Stani, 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 sačekaj, vidi. Ja sam... Izbaci ga, ne, stani mi ga. Ne, nema, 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 minuta, da budi. Jeste. Da ja ima na glavi. Jeste. Nema, sad, po pekmedu. Vidi kako nam kapje po očima. Vidi kako ne vidimo na oči, vidi suza, vidi suza. Ja, gledaj, gledaj. Uvuk ti mi ošlo, jebe. Ja, Pergi, slušaj. Moramo da budemo ljudi, ja sam ispoštovao, razbio sam dvoje jaja, omelio se kad nisam kurao. Pa i vi smo ispoštovali, to je završeno, nema se, nema se, nema se, ližete se. Pa nema ližanja, nisam smo igrali. Ovdje smo igrali, smo malo prije ližanja, ti si rekao. Ali izgubio. Izgubio si, jel hamo? Izgubio je oja. Ono što je jebao, ono što je jebao. Ej, ne mora se bavat. Onda se ne umijemo. Onda se mi ne vidimo ispod čoravi. Ja tebe sad ne vidim, sam te čujem. Čekaj, alo. Umere soči, pune pekme za kiselu. Da veće od Raminski jebo ga jutro. Ej, ja te ovo. Ne mora se bavat. Onda se umijem. Mi ne vidimo. Čekaj, ekrede. Ne, onda smo ljubi tebi. Sačekaj, nemoj, gdje ćeš. Vrati Pergija. Onda se pravim, onda čora. Slušaj, Ekreme, vaši su ljudi vas podržali kad je najteže bilo. Pa jesu, pa igrali smo izgubili. Ti si izgubio, je Abdullo. Da, nemoj da ne možeš se bavati. Ne, ispo sad ništa, da, čekaj, dogovor, dogovor. Nemoj ti nas molim kada jebim. Nemoj ti nas, ja i Pergi očaram smoba. Evo, ja ne vidim se na oči. Ja sam tebe čujem, a tebe ne vidim. Nije fair, kiseli, nije fair, niste se lizali. Ej, je, pa da sam izgubio lizu, bi ga malo mrtvaš bih ga blizu. Dobar. Bide, jebem ti, jebem ti, okro ti, jebem, odaj mi sredoka. Jesi ubio, hajda se ubio, vam jebote, zemlja. Eto, ližite se. Ližite se. Ja se ugledam. Jebo li te pekmeš, jebo te pekmeš te jebo. Ja ne vidim nijel, ne vidim nijel, nikak. Ljudi što kolje pekmeš, jebo mate, gore neka ladont. Neću s tobom više u izazove, nisi ispoštovo ljude. Jesmo Boga, mi smo pošteno. Što se niste lizali sad? Ma, mi smo izgubili. Po kako nisi izgubio, vidi da si izgubio sad ovo. E, Viki, nemoj nas ljubite, brat, nije. Ona je bila udarna, lizanje mi, a ti jaje. I to je bilo završeno. Nemoj ti nas... Morate se lizat. Mirne se. Reci, moraju se liza, mirne se tam. Je lizo te Bog. Evo, pekme za nemereni prašak do pere jebote, zemlja ti. Moral, Pergi! Ne bere Pergi, ne bere Pergi da pere nikako sa lica. Evo ga, ej Miki, evo ga gore razmenor sad, ne bere da se pere ono da si Bog. Evo, evo naljutili se ljudi, vamo pisali, eto. Ajde, nemoj ba, nismo igrali, znaju ljudi, pa nismo valja mi konji. Miki kikiriki, Miki kikiriki, Miki kikiriki, hvala.
Jebem ti pekme što ko ljebo svojima. Kako je ustao pekme, jebo se matir? U divijaka, jebo svoju matir u pizdu. O, ti si dobro, odvam Fergi, stani pred publiku, odo ja da se sad umijem. Stani ovdje. Evo da ja sad. Hajde ovdje, Fergi. Klošar ima, ko ima? Klošar, jel' ne? Aj, klošar, Fergi, gdje su stavili, Fergi? Aj, vidi stavio, stavio ja. Evo, ga, bale mi, otac, onaj, aj, odmah sliku stavili ovo. Halo, Niki. Role, vruća voda, ofro vruća voda i deterđanta. Jedva sam ofro pekmez jebao te jutro. A, je li bilo što u lov danas? Djor, kaka lov jebao te lov, te šta nas jebes, ba? Aj, mama. Ej, niste pošteni. Niste pošteni. Ha? Pergi, niste pošteni. Čekaj, ba, šta nismo? Šta nismo? Što nismo uspustili? Pa trebali ste se lizat. Izgubili ste. Lijepo, ti si izgubio jaja udarom, bo jebem ti kola. Tato, ti. Lizanje ide, posle toga lizanje. A? Pa posle toga ide lizanje, trebali ste se lizat. Eee. Jesmo igrali, ako izgubiš, jaja udaraš. Ako vi izgubite... Mi izgubimo, mi se lizimo. Pa izgubite drugu. Nišlo, kola smo izgubili, jebem je. Pa da si još da se umiješ. Rolek, kad si izgubio, jebao te jutro, ono. Kad bi jebao te vaš pekmeć, kad si izgubio, dok sam ja te umio, ti izgubio, jel? Jel on lažu ili me jebu? Ne lažu, potem jebao ljudi pišu vam, naljutili se ljudi, eto. Poljubite se usta. Ne mere jebeš ga, alo? Ne mere jebem pekmeć, neki ušao mi ljudi. Slušajte, ljudi, sad kad dođe Ekrem, nek se poljube samo u obraze, eto. Ko more poljubiti negalu, ne zbog ljudi, ljudstva i karaktera, svi što su s nama, kod nas to su. Ja ću Ekrema poljubiti, nije problem nikakav. Evo vidi pobjede. Nismo izgubili. Evo vidi da sam ja pobjedio, vi imate nulu. Evo vidi da sam ja pobjedio, vi imate nulu. Ne vidim ja, nema nauča, ne vidim ja. Ne veraš ti brat, jebem te bez meni. Vidi. Ko ima nulu? Evo ga, pija mi i pija nima. Uvijem se, bliže se, evo ga. Evo, jel imaš kiseli nulu, kiseli? Jel'o se vidio tebe, dok se vidio. Jel' ja imam pobjedu ovdje, jel'e? Ne računao se to dok smo se prali, nemoj ti naši bavat. Aj, jaj, sliča. Kiseli, ispošto je nulu. Nemoj ti naši bavat, sad počinje, sad ovu. Pošao, ne, ali slušaj. Po šovu! Ti si izgubio ono, morate se poljubiti, poljubite se u obrazi sami. Evo, zbog ljudi, karaktera, sviju. Zmokni ga sami. Što tapkaju, što daju, stani, bani što... Drugi obraz, drugi. To, ljudi, to. Hajde sad kih, bravo, kih. Halo! Hajde, bravo. Mi jebili na tebe, i to Marki, dok smo mi imali pobjedio, jebim te, klošar, te jebim. Slušaj, neka, neću se ni u kakav izodom. Fergi, svaka čast. Ma vidi, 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 da vas jebim ti, pekmen, jebim. Ne vidim da nikako. Juj, nekakav je pekmen, jebim. Više li pekmen jebao matir svoju? Postane nam Miral Kiseli pekmen jebao ga. Otac ga jebao. Odivijak ti jebao te dan. Pergi. Boga mi jesi. Pergi. Da. Jesi primijetio sad nešto? Reći mi. Jesi primijetio sad nešto? Jesam. Jesam je stin. Kad je stio da te ljubi, jesi vidio kako leti da ljubi i poželi opla? Ajoj, pa... Ej, a vi se reći. Jebem te, klasaru! Baj dok smo se umivali, pobjedio sam. Ali bismo tebe ispoštovali, niješ bilo i tu. Nikako i... Ne, ne, u redu. No, nije u redu. U redu je, Pergi je, Pergi je u pravu. Ej! Slijes!
Mogu, Miki, vidi slike. Po sliku on izbaci. Jebem, ti ko stvara. Ti jebem, ti Miki. Reci. Nema da ljudi pišu tam pedere, on jes. Nek napišu, gevi, baboni. Ne pišu ništa, ništa. Ništa loše ljudi, ljudi vas vole. Kako? Pa pišu vam pederevice, ali nek napišu Gary. Ili bolje, hej, bolje napi Perkinsi, jel ne? Pa šta je Perkins? Pa pišta govna, je. Pa šta govna, ja. Pergi, ali kad se ljubite isto ko pederi, jel? Yes. Niko se ne ljubi kao ti. Ej, Miki! Gleo, ej! Sad ga, sad ga. Ej, uho, uho, uho! Uho, uho, uho! Te jebe neko! Ajo, te jebe! Klošaru jedan. Ja. Kočaru jedan. Da vidiš kako... Jesmo ispoštovali, jesmo ispoštovali bolje od tebe. Ukro si nam ovu partiju dok smo se umivali. Niko nije bio ni ništa, bajgi gobirić, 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 gobirić. Celo mene boli od jedno dvoje ajeta. Aaaa, boli tebe. Jeve mi ti šicer danove. Jeve, ne vidimo nikoga slova, sad ne vidimo slova nikako, lan. Ne vidimo matrim nije. Ja ne vidim ko šta piša ti bu. Nema naoča, da ima naoča da bi rekao. Nema mi ja jebca, ne udaru pekme zvuči jebo mati. Ja šta jebem ti, ja pekme. Jebo mati, roklo me vidi. Kud mi upade ono brašna u... Ja i brašno i pekme. Šta ne vidim ko ti da. Nije da pekme. Fergi pjevaj, neko piše. Ko vidi? Fergi pjevaj. Fergi pjevaj. Ja, ko piše. Dobro pjeva ljudi. Dobro pjeva ljudi, Fergi, nema tu. Ko piše? Vam ljudi pišu. Nek nam Pergi još jedno otpjeva. Ima crven fesić. Crven fesić, crven fesić, oj nano. Crven fesić, crven fesić, oj nano. Crven fesić, crven fesić, oj naniše. Crven fesić, u draga na moga. Ej, oj moja ranice. Bravo. Da ga. Eto ljudi. Eto ljudi, vidite. Evo, ja. Evo vidite. Ljudi, ljudi, ovo je za nas te ljude. Ovo je za nas te ljude koji nas podržavaju. Koji nas podržavaju. Koji nas podržavaju, hvala. Mi lopova, jebos. Jebo, te on te. Čekaj, čekaj, kako nam biva? Ne znam, nije. Kako se? Ajde vidi, morate, ajde morate li izaći. Vidi, ko zara, jebos. E, Miki, ja ti sad nastao zato da nas jebeš, da nas puštaš, gled. Ako bude to da se bavu, nećemo nikad više izazov igrat. Miki! Oj. Budeš tako. Tako je to. Ja pustao nam te prvi. Nećemo igrati nikad. Nikad više s tobom nećemo izazvati. To nas ime. Nijesmo mi tebe slikali, Kosa. Ja osad sa vama kad budem igru, ja moram od prepelce jaja uzeti. Neću, a više kako šio. Ne, ne, ćeš ti odra. Od morke koja su tvrda. Da ne mere ga na postata. Od morke ćeš uzeti jaje. Kosta sam ja kozmirala. Jeste. Od morke jedna, pa nema tri. Ne mere ga razbije. Boli me glava, jebo ga. Dijete i jaje ga, jebo. Hvala ljudi. Hvala ljubi, brat, sve. Ljudi, ovo je kalesijska dvojka. Ovo je kalesijska dvojka, ova dvojca. Jeste čuli kako je? Ej. Ne mere bit bolja. Ne mere bit bolja. Hvala ljudi. Hvala svima. Hvala Čapkaši moji zlatni, hvala moji gipteri zlatni, Esma, Fergi, jel Esma? Gdje je Smeralda moja? Evo, Fergi Bebo, evo Esma, evo ljudi, evo Esma moja ljudi! Aaaaaa, gdje si dio? Sad si gotov, evo Pergiove Esme. Sad će Smeralda moja. Sad je njegova Smeralda. Sad će njegova Smeralda da vam udara. Sad će da vidim.
Slušaj me, ej, evo pišu ljudi, mogu li da otpjevaju šta vo žena mi je sudija nešto, kako no? Može. Ne, može. Ne znam tu. Žena mi je sudija, a punica kadija, hoće da mi sude, pa kako mi bude, hoće da mi sude, pa kako mi bude. Sudi, sudi, sudija, sudi nam i kad nija. Presuda je pala, kazna nije mala. Da prestane Fergi pjevati i piti, il ne kažu, neće nas više biti. Idemo za našu publiku zlatnu, za raju našu, za naše gledatelje, za naše tapkaše, naše giptere. Orelo, gorelo, gorelo, imalo, nemalo, mi ćemo se ljubiti sve do zore rani. Kiseli, ej, voj. Gde možete li vas dvojica reći što ti škafnjok? I samo, samo za tetku u Njemačko, idemo na ne. Ja, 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 pa za tetku u Njemačko. Ja, ja, dobro, ljubim. Alo, imam ja, ljubim, brat, neko pice. Hvala, ljubim te, brat tvoj. Bergi. Ko piše? Neko piše, ljubim. Da, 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 reći Pergi. Šafišašnjok. Šafišašnjok. Nije bolako. Šafišašnjok. Reći ti šafišašnjok. Ma ne pusti Miki. Ja malo. Boći ljudi da čuju. Reći da. Pa ti imaš zube. Šafišašnjok. Ja šafišašnjok. Nije tako. Hvala ljudi. Šafišašnjok moraš reći. Aj. Šafišašnjok. Aj. Aj. Ajde ti reći. Reći, reći. Ška fiška fnjok. Ja, tu. Evo, Pergi, jedan. Čušća mi ću. Jebo ga, otac ga jebo. Vi čekaj, Bekir, više im nisi... Kako no? Tetak. Nisi tetak, šta se ujača? Pa jebo. Ma i dajte, znajte mu se druži. Eto, vidi sad, jebem ti. Jebo te on, te jebo. Jebem vam. Jebem te, Miki, šta si izazvo? Jesi vidio košaru? Slušajte, de recite brzo, tri puta, ali brzo. Uz Kruščić ili iz Kruščić? Na vrh Kruščića. Ne. Uskrčić. Ja sam rekao, evo. Hajde za Pergi. Tu, jo. Ja, pa ja. Ja, onako da ljudi čuju, hajde. Ma jebote. Reći, hajde. Jebote, Kruščiće. Hajde, babeš, divijaka. More, Pergi, reći, brzo. Pergi, brzo govori, Uskrčić, Iskrčić, na vrh Kruščića. Hajde. Budale, jebem ti, budale. Koga nađe Boga? Jebo ti, jebem ti, košara, jebem. Uskrčić neću ženine, na vrh Kruščića. Hajde brzo, brzo. Rekao za. Rekao se dva put, jeb, hajde. Pet puta, Uskrčić neću ženine, na vrh Kruščića. Tri put moraš. Hajde. Ajde. Uskrati, na vrh kruke. Ajde. Ja, dobro ti. Ma ne kao je repu. Gdje ćeš na vrh kruške da čuje pane za kruške, jebote, kruška. A ne, opa, sa očavom da se.
Pa ja, nisam se svezao. Nije se svezao čovjek. Nije, vidite. Pala role. Šta vičiš? Bravo, bravo, legendu. Ma ne bi vas dao, nema ti para. Znači, ne bi vas dao, nema. Šta kažiš? Tetka iz Njemački, tetka iz Njemački. Šta je? Šta vidi? Ne znam, nešta viče tetka. Šta vidi? Tetak iz Njemački, nešta. Nešta viče tetak iz Njemački. Tetka, tetka iz Njemački. Ko? Alu? Oh. Ko? Šta vam kaži, ko je ovo, šta? Ko biti? De, de, da te de, jebe slon. Tetak iz Njemačke. Gde se nasloni? Nasloni na ti i ja nasloni se. Ha! Nasloni se. Neće laže, ono sad će me jaja. Je, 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 truhlo, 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 jesi truhlo, i to onaj. Hrđe ste, hrđe ste da vas ne. Hrđu! Hrđu, pala šeširma, bat neko dva šešira, ti nevde ime i tebi. Ime i tebe ko bati dva šešira. Ali ti si izmah ko jebi ga. Bati jer sad, ne, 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 ja mi to, ja mi to. Dede, bati dva šešira, bati rola da vidimo, ajde. Kaš vidite, e, e. Gleda! Hrđo, hrđo,